politika Ministarstva za rad jeste da osobe sa invaliditetom budu uključene u sve sfere života. Ne možete ceniti čoveka po onome što ne može, morate ga ceniti po onome što može, po onome što može da učini, a na nama je kao društvu i kao državi da omogućimo ljudima da koriste sve segmente života, da se u najvećoj mogućoj meri približe ispunjenju svih onih onoga što bismo nazvali uobičajenim aktivnostima. Ovi ljudi umeju da voze, ovi ljudi polažu, ovi ljudi imaju vozačke dozvole. Na nama je da pomognemo da to znanje bude i primenjeno, da sa znanjem su u stanju da ispunjavaju svoje svakodnevne životne obaveze. Zato želim da se zahvalim Automoto Savezu Srbije, sa kojima, evo već, duže vremena zaista dobro sarađujemo i posebno kada je u pitanju položaj osoba sa invaliditetom u saobraćaju. Zato ćemo vrlo brzo, ja se nadam i radujem, dobiti prvi trenažer na kome će osobe sa invaliditetom moći da se obuče, na kome će moći da nauče da voze, na kome će moći da polažu. To je velika promena. Možda meni i vama to ne izgleda kao velika stvar, ali to jeste velika promena i to jeste velika stvar i to je korak upravo ka ovome o čemu svi, sam siguran, svi zajedno sanjamo. Da osobe sa invaliditetom u potpunosti koriste sve ono što koriste i svi ostali. Ručne komande i uopšte pristup saobraćaju, nešto na čemu očigledno moramo da radimo svi zajedno. Nije dovoljno rešiti samo jednu stvar, nije čak moguće ni da to reši samo jedno ministarstvo. Tu mora da se uključi i Republički fond za zdravstveno osiguranje, naravno Ministarstvo rada koje je resorno, koje brine o osobama s invaliditetom, ali svakako i druga ministarstva kada su u pitanju zakonska regulativa i kada je u pitanju bezbednost saobraćaja. Treba da razgovaramo i sa osiguravajućim kućama koje trebaju da prepoznaju potrebu i ovakvih sredstava u cilju isprečavanja nesreća, ali svakako da i oni nam pomognu oko toga i sigurno ćemo razgovarati o tome. Svaka ideja koja pomaže normalni život, lakši život osoba sa invaliditetom će uvek imati podršku Ministarstva rada. Ja želim se zahvalim i rukovodstvu invalidskog pokreta i svakako gospodinu Pajeviću zato što sve ovo vreme zaista dobro sarađujemo i zato što oni znaju da su kod nas vrata uvek otvorena i za svaku ideju i za svaku zajedničku aktivnost.